Emisija Mi danas i još jedna tema koja će vas zanimati, u to sam sigurna. Početkom aprila, bez sve šale, počeo je prvi retrogradni Merkur u 2024. godini. Kako ćemo se pripremiti za izazove koji će biti neizbežni i do kada će trajati retrogradni Merkur koji će znati i koji će biti favoriti u kojim životnim poljima u ovom retrogradnom periodu, a zatim i zašto će pomračenje sunca koje će se desiti u ponedeljak biti značajan fenomen i odakle će se videti pomračenje sunca, sve su to pitanja za našeg astrologa ili astrologicu, našu koleginicu Jelenu Đokić. Jelena, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla i konačno, posle više puta dogovora, Retro Merkur ovaj put radi za nas, tako da eto, mene u Retro Merkuru kod tebe. Znači, ima nešto dobro i u Retrogradnu Merkuru. Kako da ne, znaš ono kada se više puta, mogu na ti, ipak se mi toliko dugo znamo. Kako da ne, kada se više puta za nešto dogovaramo i nikako da nam se taj dogovor realizuje, onda uvek Retrogradni Merkur dođe u pomoć i kaže sad je taj trenutak. Da mi zapravo i pričamo o svim tim temama koje su tebe zanimale, a tiču se naravno koga, najozloglašenije planete, retrogradnog Merkura. Ma imamo dosta pitanja, ali samo da objasnim situaciju pre nego što si ti došli i počeli emisiju. Urednica Ana donosi jedan papir na kom nije ono što nam treba, pa donosi drugi i ja kažem, Ana, pa ovo je retrogradni Merkur. Kaže, pa jeste, morat ćemo ovako nekako da pitamo. Pa pada minđuša, pa neke stvari koje... Pa se ne razumete u komunikaciji, pa kasni signal, pa kasni vozilo, pa četiri sudara uz put. A to je sve, jel tako? Sve je to retrogradni Merkur. Eto, Ana, da li čuješ i cela ekipa, ništa se ne sekirajte, do kada će nam biti tako? Do 25. aprila, dakle retrogradni Merkur je krenuo 2. aprila i bit će do 25. aprila. Merkur je brza planeta, planeta je intelekta, komunikacije, transporta, trgovine, medija, tako da ko o čemu priča, naravno svoje svome, mediji su ti koji najviše vole da favorizuju retrogradni Merkur i zapravo uvek u medijima najviše ima tih tekstova. A zašto ga po lošem sve pamtimo i nekako ga se bojimo? Pa nekako je lakše okriviti nekoga drugoga za nešto što se dešava. U principu ne bi trebalo da ima, jel pa i sad ovako, znaju se određena pravila šta ne treba raditi kada krene tranzit retrogradnog Merkura. Šta? Ne treba potpisivati nove ugovore, ne treba kupovati nova kola. Ne treba, kad kažem nove ugovore, tu spadaju i bračni ugovori, kupoprodajni ugovori, ugovori za posao. Toga se nisam ni setila, poslovni ugovori. Poslovni ugovori, bračni ugovori i tako to. Šta je olakšavajuća okolnost ako neko slučajno ima natalno retrogradni Merkur, odnosno već ga ima u natalnoj karti, njemu se stvari ovako poslože. I ti ljudi se ubrzaju jer su konačno svoji na svome. Primjera radi, sestra moja rođena je advokat, ona ima retrogradni Merkur, njoj se svi klijenti sete sve papire baš da donesu tad. I njoj se sve tako lepo posloži raščivije, tako da njoj radi u korist. A kome retrogradni Merkur u natalnoj karti, to može sam astrolog poput Jelene Đokić da dođe i te kod nje i kažete. Može i tako, ali može. Postoji sad jako puno besplatnih sajtova, astro.com, astrosik.com, gde može da se uradi natalna karta. Kako ćete vidjeti da li u natalnoj karti imate retrogradni Merkur? Tako što će pored simbola za Merkur biti oznaka RX. Kada je retrogradni Merkur u natalu prisutan, ti ljudi obično moraju da rade sve iz dva pot, osim kad je retro Merkur, tad im sve ide od ruke. Ma govori srpski da te ceo svet razume. Ali ono što jeste zanimljivo, isto tako, ljudi koji imaju retrogradni Merkur u horoskopu svom, često jure neke ključeve, jure neke papire, s njim je stalno nekakvo kašnjenje, nigde ne stižu baš u ono vreme kad bi trebalo, nego kad njima odgovorimo, imaju neko svoje računanje vremena i to treba da razumemo. A s druge strane, kada su ovako tranziti retrognog Merkura, imamo ih u proseku tri puta godine. Ono što, kao što rekao, treba izbjegavati, potpisivanje novih ugovora, potpisivanje bračnih ugovora, kupovinu bele tehnike, kupovinu mobilnih telefona, ali šta je isto zanimljivo da se primeti, obično u vreme retro Merkura krene neki update nečega. Što je interesantno, jer mi updateujemo neku aplikaciju i uvek se desi da telefon traži da se updateuje tad ili neka aplikacija. Neki od najvećih, da kažem, giganata koji se tiču socijalnih mreža, poput Twittera ili PayPala, su osnovani u vreme retro Merkura, tako da nije to bez razloga baš tako. Tako je, da. Ima sve nešto i u tome, da. A mi samo pričamo ovo, kada sam rekla da govoriš srpski, zapravo sam ti udelila kompliment, jer koliko god aplikacija da stave za natalnu kartu, ja nikada neću moći da se snađem. Radije ću pozvati tebe i reći, hajde, protumači mi da li ja to imam. U tom smislu, da. I mislim da je to najbolje, zato što kada otvorite... Dobro, mi smo old school, da ti kažem. Ovi klinci, čoveče, oni su ubrzani, pametni, oni sve odmah prvo idu na aplikaciju. Gde će ona mene se seti kada ima žive
aplikacije, razumeš, to je za druga generacija. Tu smo mi da se updateujemo. Ono što isto jako važno, izvini što sam te prekinula da ne zaboravim, kada je tranzit retrogradnog Merkura, pošto je Merkur inače u simbolici deteta, ne preporučuje se odlazak na van telesnu oplodnju. Zato što obično mora da se ponovi još jednom. Tako da žene koje se pripremaju za taj postupak obavezno neka konsultuju svog astrologa kako bi mogo, naravno, u dogovoru sa ginekolozima i plodnim danima, da odredi period, ako sad, ne znam, ginekolog kaže imamo sledeći mesec, ali boga mi imamo još nekoliko, onda bolje sačekati neke sledeće, a ne tada kada je retrogradno startalo. Važno je da postoje sjajne stvari u periodu retrogradnog Merkura do 25. aprila. A da li posle retrogradnog Merkura dolazi bolji ili kakav period dolazi posle? Znaš šta je dobro za retrogradni Merkur? Merkur je, kao što ti rekao, u prirodi čoveka. Čovek je predstavljen Merkurom, planeta intelekta, komunikacije. Ovo nam je dobro vreme da se malko zagledamo u sebe. Da vidimo, da izanaliziramo, da procesuiramo neke stvari, da vidimo kako možemo nešto bolje da uradimo. Ako ima nešto što smo uočili gde zapinjemo, grešimo, da vidimo šta je to, da sagledamo. Nego ljudi se najmanje porazgovaraju sami sa sobom, nego zovu mene, zovu psihologa, zovu nekog drug, jer nekako je lakše da ti neko drugi kaže šta ćeš da radiš. E, kada je retro Merkur u pitanju, ajme da vidimo šta mi možemo da uradimo sami sa sobom. Dobro je nekad razgovarati i sam sa sobom, je li tako? To bi bilo sjajno, ali ja znam da će biti pre daj da zovem, ne znam, astrologa i tako dalje, ali to nije loše, u svakom slučaju i to je super. Na koga najviše utiče retrogradni Merkur? Jel postoje znaci na koje najviše? Evo sad ovaj retrogradni Merkur. Pa dobro, obzirom da Merkur je inače vladar znaka blizanca i device, kao i ljudi koji imaju podznak u blizancima i devici, kod njih hoće da donese malo, da kažem, značajniji uticaj, jer onda oni još više razmišljaju nego inače, pošto su to multitasking znaci. Tako da u tim periodima, eto, ti znaci treba da povedu računa da se mentalno ne iscrpljuju, jer sve je o mentalu. Ili da budu sami, ja da ti pitam. Ili da budu, znači, pored neke neki zen, neka meditacija, neka molitva, šta god kome godi, ali inače tim, da kažem, znacima blizanci devica prija da čiste mental, jer previše informacije sakupljaju i oni su najzabavniji u društvu i najkorisniji u društvu, ali umeju često da preopterete sebe bespotrebnim informacijama. Zašto se gledamo i smijemo? Pitam se. Dobro, sledi nam 8. aprila, odnosno u ponedeljak, čuveno pomračenje sunca. I opet još jedno od pitanja, gde će se videti i naravno da li će ono uticati na neki način na nas? Mi smo zapravo sada u tunelu eklipsi koji je počeo 25. marta kada je bilo pomračenje meseca i ono se desilo na 5. stepenu znaka vage. Znak vage ukazuje na brak, bračne odnose, partnerske odnose i svega ostalog. Možemo da pričamo šta smo sve u medijima samo ispratili posljednjih dana, ko se sve razveo. Što bi rekli, kad se Gaga razvela, u ljubav više ne verujemo. Tako da što se toga tiče, zaista veliki broj brakova se razvodi u ovo vreme i sigurno ćete čuti da je makar neko iz vašeg okruženja prekinuo neki bračni odnos. Znači, čućemo još za neki razvod. Pa ne mora biti na javnoj sceni, može biti svakako iz bližeg okruženja što se toga tiče. Obzirom da nas 14 dana kasnije čeka pomračenje sunca, to je dakle 8. april, na 19. stepenu znaka ovna, koji je vrlo bitan, jer je to stepen gde sunce egzaltire, gde je najveće. Ova eklipsa je posebno značajna zato što imamo mesec, sunce i Kiron, ranjenog iscelitelja na stepenu egzaltacije sunca. Dakle, ljudi, sad je prilika da uhvatimo iz ovog mraka i svega što se dešava, da uhvatimo svetlo na kraju tunela. Nisu prijatne vesti koje stižu poslednjih dana. Mnogo toga se nadiglo na kolektivnom nivou kada su strahovi i panike u pitanju. Svako je provukao kroz sebe informaciju koja se ovih dana pronosila maloj Danki. Nikome nije bilo ni lako ni prijatno. I još to traje? Još to traje. Nezgodan je aspekt na nebu. Traje već 10 dana, potrajeće naredni 15 dana. Dva malefika, Mars i Saturn, se susreću, prave konjukciju. To je jedna karmička priča i to je nešto što mora da se nekako odradi. Uslovno rečeno, možda je to gruba reč, ali tako je negde bilo zapisano. Da. Nažalost, ali neka to bude primer za sve nas kako se čuvaju deca, kako se vode računa o deci. Jesmo li mi, hoćemo moći da gledamo pomračenje sunca? Mi ovde ne, ali znaš ko će moći. Biće vidljivo pomračenje sunca u Severnoj Americi, tačnije Meksiko, Amerika, Kanada
I ako me pitaš koliko će trajati, to te zanima, totalno trajanje od početka kad krene pa do tog trenutka kad se završi u Meksiku će trajati oko 40 minuta, u Americi oko 67 minuta, u Kanadi oko 34 minuta. Tako da oni ovaj put mogu da ga gledaju tamo, mi ovde ne. Ali ono što je zanimljivo, obzirom da se pomračenje sunce dešava na teritoriji Severne Amerike i ovih zemalja koje čekuju izbori, pogotovo u Americi, a sunce je na mundrom nivou predsednik i tu nam je Kiro ranjeni iscelitelj, vidjet ćemo da li će Joe da pretekne, što se kaže. Stvarno. Vrlo osetljiv period ide Americi, vrlo osetljiv period ide vezano za narod Amerike, tako da kod njih se može očekivati najviše turbulencija. Dobro, Edi, Trump je 3 godine samo mlađi od Joe. Inače, Donald Trump je rođen na pomračenje meseca, što je zanimljivo, i uglavnom su ljudi rođeni na pomračenje sunca i pomračenje meseca izuzetno moćne osobe. 1982. bilo je čak 4 pomračenja sunca i 3 pomračenja meseca. Obično budu u jednoj godini. Da, obično budu 2 i 2, razumeš, jednom u proleće, jednom u jesen. E, te 82. na pomračenje meseca se rodila princeza Kate, a 6 mjeseci kasnije na pomračenje sunca se rodio William. Vidiš koliko njima izazov jeste u ovim trenucima. Koliko je upisano da oni budu... Bilo je upisano da oni budu to što jesu, to što su postali. Bilo je zapisano i da Kate prođe kroz ovo jedno neprijatno iskustvo bolesti. Tako da ono što jeste napeto kod nje jeste definitivno narednih 6 mjeseci zdravstveni plan. Bidenu i ovom 3 godine mlađem Trumpu se piše onako malo nestabilna situacija po pitanju karijere, a ovom dvoma po pitanju zdravlje i potencijalnog nastavka. Ja znam da ti sad nisi prognozer vremena, ali ovo što nam se dešava, ovo lepo vreme, to je isto zapisano u zvezdama ili... E, pa mislim da ćete to morati onog jednog vašeg zgodnog kolegu da pitate. Zaboravila sam kako se zove, ali on uvek ima tačne informacije o tome. Ja mogu da pričam ovo što, kad su zvezde u pitanju, kakvi aspekti deluju, kako aspekti deluju na nas. Ono što isto možete da iskoristite dok je period retrogradnosti Merkura, da proverite da li ističu sva dokumenta. Sad je prilika da se obnove, tako da pasoši, ide 1. maj, idu raspusti. Meni lična karta ističe. Lična karta ističe, vozačke dozvole, da, to je sve zgodno u ovom periodu raditi. Ako fali negde neki papir, ispratite šta fali. Jutro sam u salonu jednom srela gospođu koja je uletela i rekla, vi ste astrolog, moram da se požalim na retro Merkur, stigla mi je zabeležba neka u katastru, rekao, odlično, taman će sve se raščivija. Tako da, to se može očekivati u narednom periodu. Sjajna si, to nam ne fali, to je dobro. Hvala ti mnogo na današnjem gostovanju. Nema na čemu.